E, baš si dobro. Sve si bolji u tome. Mada da, da sam dugo bio. Nisi bio, on baš unapredio to. Da, baš kida sad. Moja je jedina funkcija u ovom podcastu da lupam klapnu. I da kupuješ pećine. E, šta ima? Relaks tema. Relaks pećina. Nego, gde smo stali? Tema. Stali smo kod relax teme gde smo videli na društvenim mrežama jednu zanimljivu fotografiju koju moramo i da opišemo, a i pojavit će se. U pitanju je neki automobil gde pozadi piše tek sam sela u auto, ne trubi, uspaničit ću se, ugasit će se i onda nismo ništa uradili. To treba piše na svim umjesto onog upozorenja. L. Da. Pa da, kao što piše na raskrsnici, meni je to isto bilo fascinantno. Na raskrsnici ima znak koji kaže ne blokiraj raskrsnicu. Nekako mi se podrazumeva. Da, ali i dalje ljudi ne znaju kako to da urade. Pa ne znam ni ja kako to da uradim. Desilo mi se par puta da sam ali blokirao. Ali retko kada neko namjerno blokira raskrsnicu. Da. Jedino to je to problem što ti kao treba proceniš da. Unapred. Vozi je dobro. Pa da, ali da vidiš ako kreće žuto da ne ideš po svaku cenu. Da, svi jer... krenuš. Da. Tako ćeš kao, zeleno, ali procenjujem da možda će biti gužve. Da. Jok, bre, teraj. Šta me zabole? Nek čekaju. E, pa to ne treba tako. Tako je isto, znači, i sa ovom devojkom, verovatno kao podrazumeva se da je krenula da vozi, da ne treba trubiti nikome, pa ni ovome koje je krenuo trube, tek sad da ljudi. Vozi. Ali tačno, evo, samo se uspaničiš i... Gotovo. Naročito ti početni... Kad ti se ugase jednom, ja, sjećaš to... Da, nećeš brže i bolje da voziš od toga, verovatno. Da, slažem se. To je tebe je kao, svirneš i kao, okej. Okay. A, sad ću da pokidam ovo. E, pazi sad kako vozim. A, trebalo je da krenem. Pa da, ja vidim nešto sve da, vreme. Da, da, dobro da se... Tebe ovo čekaš, one, samo ti kažem. Da. E, da. Ja, na trotinet zalepiš. Ja ću ostavim ovo na kola, da. Pa moraš nešto da staviš na kola. A možda pokije, možda je talenac, nevjerovatan. Sad si u obavezi da staviš ono pozadnje... Loser. Da, gde piše ja sam loser koji tek počinje pa da pazi, vozi. Ja iako imam 40 godina. Pa pazi, ja to, imam... Sve moraš to da napišeš. Ja imam baš iskustvo u vožnji trotineta, tako da mislim da će lako to da ide... Ali ne može se zalepi na trotinet. Da, to je potpuno isto. Da. E, ali ja sam to imao zato baš... Zato je opasnije. Baš imao taj strah, baš za trotinet, jer ja ne vozim trotinet, žena moja kupila i onda sam jedan put, pre nedavno uzao, prvi put u životu da vozim trotinet, malo nešto po kraju i baš imam taj... Nisam pao, ali baš imao taj strah, kao čekaj, ja sam stvarno nisam profi vozač, treba da uđeš u štos, ono, barem... Za polaganje za trotinet. Par minuta i kao, zamisli, ako sad neka kola najeđu, delam ko debil, ono, kao ništa ne znam. Da, tebi je u stvari teže od Šoneta, zato što ti znaš... Znam sve, ali znaš, na kolima. Znaš sve na kolima, ne, znaš sve na kolima i znaš otprilike kao koja sve opasnost ti preti od kola. Što ne zna. Ja sam, to su trotinete. Ja sam nesvestan u neznanju, potpuno. Besvestan je. Ja sam nesvestan potpuno opasnosti. Da, pogotovo što svako nas koji vozimo imaju neko čukanje, onda pomisliš, brate, da sam bio na trotinetu. Da. Nije... Ja sad ne znam, mislim kako, ja dosta računam na savest vozača, ali ne znam da li je to... Ja znam kao vozač, kad vidim trotinetista, koliko uvek dam gas iz principa i onda kad sam ja trotinetista, razmišljam šta ako je neki ludak kao ja u kolima. A verovatno jeste. Verovatno jeste. Ljudi ne vole to, da. Dobro, sve što je manje od njih, jest. To ne vole. Tako i ja prema pešacima, kad, kad krenem, da. Samo sam fuzumu vidi kako beže. A nisi još pao? Nisam još nijedno. To još je ključno. Da, sam je pitao. Treba ti da padneš jednom, jer onda postaješ još bolji vozač. I onda ćeš da položiš... Nije bitno kako padneš, već kako ustaneš. Jeste, da. Ono, to će biti ustanem, teško. Ustanem, stavim krunu, otresem kako još ide. Stavim kacigu na glavu. I nameste ti ruku. Stavim kacigu koju ne nosim. I gips stavim. Ali pađi, ako padneš, onda ćeš brže da položiš posle, će biti fazono za jebi više trtinac. Da, moram da pređem na drugo prevozno vozilo. To se meni desilo kad sam pao. Ma da ja ne vozim već 5 godina, tako da možda kupim trotinet. Ti ideš kontra. Ja imam kontra. Nećeš već 3 godine da ćeš kupiš trotinete i ništa. A šta si ovaj, kako plašim si ti pao? Čekaj, ti si pao s trotinete. On je pao i bez trotinete. baš sam se razbio. On je kao beba žirafe. On samo padne. Ne znam si nekad vidio to. Dobro, a ti si stvarno, ti si u osnovnoj školi što lomio ruku nenormalno mnogo puta. Ti baš si padu u životu. Namerno. Nisam namerno. Šta si radio? Pa ništa nisam radio, bukvalno samo padneš. Bio sam na uvek one bake, na pravom mestu u pogrešno vreme. Jel zimi ili ne, samo padeš? Ne, samo sam padao ovako bez veze. Okej. Da.
Da. Ali jeste malo nešto. Četiri puta sam lomio. Pazi, lik je polomio za 4 godine 4 puta ruku, mislim. Skejta, nije. Ali različitu ruku, dva puta levo, različitu. Dva puta desno. Ti si to lepo izbalansirao. Da, da, više i ne znam. A jesi lomio ono kao slagaljice do leva, leva, desna, desna ili si imao? E, imao karo, sam... Karo, tref, tref. Čekaj, koji je to period? Leva, desna, desna, leva. Ja mislim aha, da je tako. Aha, uje. Zaokružuje si ga onako lepo. Da, da. Period, kao užičko kolo. Period osnovne škole, rekao bih, od... petog do osmog, peti, ali, šesti, sedmi, osmi. Ali, ali jadni tvoji roditelji, desna... majke mi razmišljam kako njima je bilo. Da, si znači... naglo izrasto. Ne, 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 ja sam samo... Si retard, što bi rekao Željko Mitrović. Ne, samo sam ovaj, bio uvek nekako, bavio se tim ekstremnim sportovima. Kao hodanje. Do škole. Čekaj, ovo želim da čujem. Silazili stepenice. Ako baš moram da se setim kako sam... Sam do škole. Koliko imate vremena, ljudi? Kreće Viktorova ispovest. Jako, nosi štitnike jako brzo do škole. Ovo ide, jako brzo ovo ide. Znači, prvi put sam pao sa skejta. Poneo sam onaj, znaš onaj skate iz robne kuće? Onaj što nije... Oni uzak onako baš ne, da bi... Ne, ne, široki, nije baš pravi skate. Aha, stari oni, da, da, imao sam ja taj... Skate iz robne kuće, da, da. Znaš našto. A ja sam imao iz robne kuće, neki najjeftiniji bio baš uzak. Bio... Ti si imao onaj penis skate, to je dobar skate. Penis? Je, okay. Penis. Penis skate. Zato što je uzak. I samo sam padao s njega. Uzak je onda gore malo... Da. Ja sam krenuo sa ovim, znači u petom razredu, kupio taj skate, nikad nisam vozio skate. Mm-hmm. I kao malo ja to naučio po kraju, idem napred nazad. Ti si na skate, treba zalepiš ova devojka što je zalepila. Ne, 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 ne bi mi to pomoglo, jer ja sam sam, nikome nije da, ni gurno. I odmah ruka, a? Odmah ruka, otišao na rampu, ja kao na rampu uje, sa skateom. Uje, baš ambiciozno. Ti si glup bio. Da, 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 pa i peti razred sam bio. Glup, ambiciozno. I odmah na rampu, ne kao prvo malo po ravnom. Ne, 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 prvo malo po ravnom, ali ne vredite ali ništa. Ali ako je kada... gled oni film, onda tu vidiš kako ali treba. Ali lakše na rampi, ne moraš da se guraš. To je nije čak ni ta pa rampa da, koju ali... vi zamišljate. Znači, ti si na rampa za voz, udario ga voz. Udarila ga rampa. Kao ne, da. Znaš ono kao što ide ovako, pa onda ide ravno, pa aha, se onda spustiš. Aha, da, da, da. Ja sam stigao samo do ovde. I onda mi je skate... A da, tvoja ruka. Onda mi je skate otišao nazad. A njemu nazad, svoju neku viziju. Iskliznuo. Uh-huh. A moja ruka je tačno ovaj, gde ne da treba udarila. Uh-huh. I si polomio. Na nju upao? Da, da, da. I onda mu je skate pao na ovu drugu ruku i polomio. Ali iz toga, znao... si, iz toga si nešto naučio i onda se to više nije dešavalo. Više, ja sam pao s rolera, znaš one stepenice, one na sajmu, onih, ima ih mnogo. Aha, da, da. Ha. I tu, odatle sam pao i ništa nisam slomio. Pa dobro, ali ne znam, ti si vjerovatno nekako bolje pao. Bolje padam kao Jackie Chan. Da, da, da. Znam da padnem. Nije mi se, meni se to nije ponovilo nikad više sa skejtom. Na taj način. Sa skejtom. Dobro. Pa nisi više vozio skejt. Imamo prvi odgovor. Dobro. Dalje, sljedeći, idemo dalje. To je peti razred. Šesti razred. Prvi odgovor. Mogu bude crtan i dobar. Pixar. Šta kao? Tvojih pet padova. Kao epizode razne, a? Ne, kako? Kao jedan, nebitno. Napisat ću ja. Aha. Da ti i sljedeći put? Sljedeći put ovaj, preskakali smo ogradu. Kad smo izlazili iz škole, iz osnovne škole, Miloš Crnjanski, mm-hmm, preskakali smo, ne znam zašto smo preskakali ogradu, mislim da je pored bilo otvoreno. Nisam to sigur. Tako bude obično. Znači ćete si dalje da je glupnik, ali... Dobro. Nisam siguran. Neko me je gurno od pozadi, uvijek, zato sam mnogo sporo preskakao. Dobro, prikažem ja. I? Trebalo da ti piši na leđima, tek sam naučio da preskačem ogradu, nemojte mi trubiti. Polako, ne gurajte me. Tu bi pomoglo, napravo ovaj znak da na sam imao. Na leđima da nosiš, da. Jebi ga, bilo je možda čak i kiša, malo klizavo i tako da. Se vodiš. Ne vodim se, to je a to. A znaš ko te gurno? Znam. I šta si mu radio posle? Ne, i njemu je i dan danas žao, kad god se vidimo. Profesor ga gurno. To je naš... rasredni. Naš poznati umetnik me je gurno. Naš... Šta ovo je, ovo sve bolje. Dobro, i kako se zove? Johnny Ratsković. Zove se... Uroš Đurić. Zove se... Pa da, iz te kategorije. Viktor Šekularac se zove, naš poznati fotograf. Mm-hmm. Naš poznati fotograf. Ja te gurno ovaj sliko. Kao dobra fotka. Ovo je serija fotografija Slobodan pad. Nije, ja, sve je Viktor. Ja to njemu nisam zamerio ni tada, ne zameram mu ni danas, iako je njemu bio žao. Bio si spor. Što ga iznabadamo nekad. Dobro. Ne ozbiljno, sad mi zavirujem malo. Čekaj, pa tek si zarasto i on te gurno. Ne, ne znam, mislim nisam tek zarasto, prošlo je već godinu dana. To je jako dobro. Brzo to ide, znaš, to sa kostima kad si mali, da, onda to brzo. Šta kažu roditelji? Da, ja stvarno žalim tvoje roditelje. Pravo ti kažem, i oni u Željko Mitrović fazonu. Nisam mogao da razmišljam o njima jer sam plakao u tom trenutku. Pa si i na glavu. Dobro. I onda sledeći put. Bolelo me, znaš. Pa i bolelo mi si dva puta isto rukom. Ne, ne, ovo je sa druga. Ovo je desna. Ovo je druga. Leva, desna. A, leva, desna, desna. Sljedeće godine slomio. Da, sljedeće godine desna bilo u fazonu, brate, aj šaraj malo.
Sreća u nesreći je kad slomiš desnu, jer onda ne možeš neko vreme posle toga da pišeš ništa, imaš izgovor. Da. I ja sam kao... I druge stvari. Pa, do, e, ja sam zato pišeš. Postao sam ambidextralan. Ali za određene stvari samo. Za određene stvari samo. Ne za pisanje, daj ne umem da pišem. Ne, ne, ne umem da pišem, ne umem da pišem. E. Ali druge stvari umem da radim levom rukom. Heklaš. Da. Penis. Šta? Dobro, treći lom. Treći lom. Treći lom. Treći lom, znači... Stvarno brzo ide. Brzo ide, ja vam kažem. Sedmi razred, znači ja krenu na veslanje. Ekstremni sport. Dobre, sve su sportovi za sada. Obe si ti, sem ovog drugog. Ti si ta, čekaj, u tom momentu si... Ti kao, ne mogu padnem u vodu, ništa mi neće biti. U tom si momentu, visok, kapiram, dosta mršav, imaš krhke obe ruke si lomio i krećeš na veslanje. Ali ne, da bih ojačao. Da bih ojačao, da. Da bih ojačao. Da ne bi lomio ruke. I da ga trener tuko veslom po ruci. Nisam... Kako si uspio na vodi da slomiš ruku? Pa evo, sad ću ti ispričam. Znači, krenuo sam, išao sam nekoliko treninga i onako, šta ja znam, nije mi se mnogo svidjelo to veslanje. Jer naporno je. Moraš da, mora da veslaš. Moraš da veslaš non stop. To ne ide na motor. I, uglavnom, i ne može samo odustaneš. Ne, nego skonto je da ne može da džida ono kao da veslaju drugi on the blade. To je na Adi bilo. Na Adi i onda vraćam se ja posle treninga kući. Skejtom. Ne, ne, ne. Peške, peške. Vidim autobus. Dobro. 56-ica. Znači, ti, moram su, da... ti su najgori. Ti lome najčešće. I ja potrčim da stignem autobus, pošto je opet, već kao opet, bio... Opet to trčanje je prokleto. Da, i on, neko je tu vezao čamac svoj. Budala. U autobusu. Ne, nego onim delom, kad či, trčiš ovo, pored Ade, znaš onda... Kod Stonehenge-a. Da, kod Stonehenge-a. Kao za drvo je vezao što? Vezu za obalu, ali nekako moraš da preskočiš to. O, naravno, naravno u brzini. Naravno. Ja to nisam video. I? Lepo... Mislim, preskočio si, ali ne... Pa lepo da. Sam leteo. Lepo sam leteo, ajde tako da kažemo. Baš imaš krhke kosti. Pa ne, ali baš su svi padovi ekstremni. Znači, da. Nije uopšte ono kao ja idem ulicom i padnem, nego ne, baš je ono, razbijem se. Da, nisu penzionerski padovi. I onda nisu. Si prešao da, na šah nakon svega toga. Čekaj, bio još jedan. Ajde, bio još jedan. Poslednji je na basketu. Eto, to je a, to. A, dobro. Kako jesi to? Kucao barem preko nekog? Ne, nisam. Ne. Ne, neko me sapleo gurno, sapleo, šta god, nemam pojma ni ja. On i fotograf. A beton? Da isti lik, on je vezao i čamac. Ide za njim godinama. Zato lomimo ruke. Zato ti se izvinjava toliko. I fotka ga kao i zato je popularan. Ovo poslednje nema, nije mnogo uzbudljivo. Samo sam, eto, samo sam pao i nezgodno sam pao. I to, više to. Nisi mogo kao sam. Ne. Ti bi bukvalno mogo da imaš. Da, mi, kod ovog loma je bio u fazonu, aj završimo s ovim pa da idemo. Evo ideje. Mnogo nisi nikad. Bile priče u prošlom podcastu koje bi mogo bude tvoj solo podcast, Viktorovi i lomovi. Znači, ceo podcast priča o lomljenu, ono, ruku, ali nogu, imaš i goste, ali imaš sam, i goste, onda ja gosti priča. Ja sam padao na glavu, vidiš, nisam nikad lomio ništa. Gosti koji su kao tipa ortopedi. Ne, tako ne, to. Koji su čekulara tvoje. Takođe nešto da, lomili. Pa da ispovesti prosto, lomili. Šta su sve pa ljudi to imaš, lomili. Neš, imaš ono Milan Kalić ima emisiju preživjeli, ti imaš emisiju polomljeni. Izlomljeni. Izlomljeni. Naš gost u izlomljenima i onda neki. U onom filmu sa Bruce Willisom, ono išto. Ali da ide onako neka tužna muzika, ono kao, šta si ti polomio? Pa ne znam. Kako se to desi? Pa pazi, počeli smo, ovo bi trebalo da bude relaks tema, ja što više pričam o... Baš nije relaks. Krenuli smo do ove devojke koja je imala ovaj natpis i došli smo do tvojih lomova. Pa, ali zabavna priča, ja nisam, znao sam si lomio 4 puta, nisam znao gde se šta desilo. Ali da, eto, ja sam to tako... Tvoj roditelj je bio poznao, šta nije u redu? Ja bukvalno razmišljam iz ugla roditelja. Treba tu umotamo u ćebe, te pustimo napolje, ne znam šta. Omoti Pablo rap, onaj. Sunđerima ga. Ono što Kinezi kad šalju, onaj. Kad dođeš mehurićima. Prilično su dobro oni to podneli, u smislu nikad mi nisu to zamerili. Navikli su, splašli su. Kad dođeš u škole, samo pitaju šta si polomio danas. Ne, ne, ne. Da kako je bilo sinu u školi, si slomio nešto, okej. Ponesi ti gips za svaki slučaj. Tako ja, da, strava. Tako da, eto, kao, ja mislim da je čak i ovi drugarima mojim to dosadilo posle nekog vremena, ono, potpisivanje na gips i tako. Koja, opet. Kao opet. Da. Posle su vjerojatno već mislili ali ovaj da fake još malo. Lekar je bio u fazonu, kao, što sad je kao... Znaš, kao... Ti ostavim ja gipsove. Ne, ne, imaš, znaš, ono, kao što imaš svaku 10 kafu je besplatna, znaš, kao i popunjavaš, ono, imaš karticu, tako Viktor, ono, svaki... Ima već gips njegov potpisan, da, vratimo. Da, svaki peti prelom je besplatan gips. Da, čovjek, ono, u fazonu, ne, tebi ne isplati se, ti skidam ovo. Budeš ti ovde. A čekaj, ti si pao i sa trotineta, ali nisi ništa slomio. A, da, počeli smo i to smo pomenuli. Da, naučio si da padaš.
Nisam naučio da padam, baš sam mislio da sam gotov. Znači, baš sam ovaj, baš sam gadno pao. Nemoj ništa da radiš. Ništa nisam polomio. Ni naočare nisam polomio. To je bilo nešto pre korone. U stvari ti si morao nosiš naočare, to je bio problem sve vreme. Da, sve vreme sam bio kratkovid. Da. Ali nije mi ni to pomoglo. Ne, ovo je baš bilo glupo. Niko me nije na trotinetu ni gurno, ni trubio, ni ravna ulica bilo, nije bilo nigde niko. Steo se ubiješ. Samo ispala mi je slušalica. O, ne. I onda sam jednom rukom... Ma, već sam jednom ja to pričao u podcastu. Ne, veze, ko je gledat. Aha. Ko gleda naše podcaste, realno? I ja da vratim slušalicu i ostane mi jedna ruka samo. I okrenu. I cijelu težinu prebaciš. Ruku kada ostaviš, onda krenu da... Da, ne može kao bajs. Da vrluda. Nije kao bajs uopšte, to sam tad skontao. A nigde ne piše. Nigde ne piše uputstvo. Nema uputstvo za trotinet. Ne. Samo kao idi i vozi. Ne, to ne treba ti baš dalje ništa, ni kaciga, ni ništa. A? Bukvalno sve bi ti bilo potrebno. Sve. Ne, ali po zakonu ništa. Nije regulisano. Po zakonu ništa. Koji zakon, brate? Ne postoji. Pa, tako da, ovaj, da, trebalo bi da postoji neki zakon. Makar nalepnice. Da, i trebalo bi da Nenad nauči da vozi, da ne vozi više trotinet. A polako, bre, što viš da kida trotinet. Pa da onda time što je natpis. Ide na more trotinet. Da, pa morao bih neki natpis da stavim definitivno. Ja ne znam kako ću se snalazim kao vozač. Meni to sve onako baš haotično deluje u saobraćaju. Pa nije uopšte haotično, to ljudi misle, ali... Jeste haotično, ali... Nije ništa sporo. Strašno. Mislim, mene više smaralo što se iznerviram, jer ne mogu ništa da uradim. Samo ostaneš u špicu. I a to je to, misliš, da. Pa dobro, ili da. Ili tražiš to... parking sad treba. Da. Ja sam bio ali najveći je stres kad ti se ugasi auto. Dok ti, se pokvari auto ili se ugasi, to je ono, pa cela kolona trubi iza, mislim... Imam ja priču o tome, meni se ugasio na blagoj uzbrdici, koja deluje kao da je ravno, ali ne možeš da odguraš. I koje se ja komentare dobio? Jedan lik mi rekao, guraj to sranje, nije ti crko konj. Nisi Jokić. Moram se da se složim s tim. Ali je bilo šanse sam da izguram na kraju i neko, što li gledali kao... Gura je to sranje. Najgori. I uvijek zato što ostane bez benzina, što sam slepac. Pa dobro, to je još i, okej, tu si samo... Kao, ma ima još za 5 litara. Da. Ne, da, kao upali se lampice kad imaš još samo 30 litara, nije. Nope, da. Tako da toga se čuje, sipaj benzin, to je ti moj savjet. Ja. Jo, ne, ti, nemoj da ti, nemoj se mrdaš. Nisam da lomiš ništa. I sedi gajbi. Ja, imao sam veći blam od toga, a to je kada guraš Porsche. Koji ti se ugasio. Pa ti si imao Porsche. Ali dobro, ali mora da mali disclaimer da to stari. Porsche za siromašne. Baš ne, jako stari Porsche. No. Pravi Porsche. Porsche za guranje. To nije ni Californication Porsche. Nećemo sad tako, mislim, ne, bukvalno je bio 944, ja sećam, to je za siromašnje. Kad sam ja tebe davno upoznaš pre njuza, da je bila, prvo što sam čuo tebi... 90-ih. Ne, ne, početak 2000-ih bio je prvi komentar, Viktor vozi Porsche-a, ja sam baš tebe onda kakav mrzeo, dasa. Baš sam mislio neki ono opasan buržaj. I slomio je ruku dok je gurao. Ja sam ti slomio, ne, sam ti ja slomio ruku. Da, ne, Porsche se gasio jer je bio star i bio je non stop je bio u kvaru, pa bio je Porsche i vidiš, zato se pričalo o meni, išlo je glas, da, o meni išao... Išao je hype. Da, bukvalno, to je Viktor, zapeta, on vozi Porsche-a, to je bukvalno bilo deo njegovog imena. Da. Jeste, a posle čovjek ono se pojavio i mene pokupio peglicom kad smo išli na Novi Beograd. To se isto desilo, da. Da, pa tad je Porsche bio kod. Lakše se gura peglicu. Ali dobro, peglicu stvarno možda guraš lako. Za Porsche-a ljudi ne znaju da li da ti pomognu ili da ti zajebavaju. Jadniče. Zato što je baš i jadno. Nekako, kao u fazonu dolazi i kao guraju, ali u isto vreme ja se smeju. Ja tad uvek pomažem kad neko me se ugasi, guram. Pa ja isto pomognem, šta, i mali trening. Jeste. Samo moram da pazim da ne polomim. Slomiš ruku, da. Upali brisač. Da, nemoj, ne smiješ slomio prstom. Da, tako da, eto, možemo da apelujemo na ljude, dakle, da ne trube previše, ono... Niko nije na dobitku. Vozačima, pogotovo ako vide su nervozni. Niš one tu da ne trubite. Ako ovog čovjeka vidite za par godina da vozi kola i da je nesiguran... A i sad, kad ga vidite na trotinetu, nemojte da mu trubite. I nemojte da mu vičite pičko. Nemojte da mu... Kao mi iz kola. Kao mi u redakciji što mu vičemo. Nemojte da me zgazite. Ja, to je kod tebe zeznu to što ti, i kad budeš vozio, ti ćeš vratno da puštaš neku tu tvoju muziku, neki ono... Neki te tvoje demone. Neki metal, i to je jako zeznu to vidjeti nekoga nesigurnog vozača da trešti neka muzika. Ti moraš nekog James Blunta da puštaš. Možava nalepnica i to. Ne, ja ću prvo da naučim dobro da vozim, pa ću onda da se kurčim i nisam... Da, do tada Ivana Jordan. Ivana Jordan. Ivana Jordan lagano, znači neću da me dekoncentriše ništa. Ali gledaj da uzmeš neka kola sa CD-om. Pa da. Pa, samo zbog diska. Ne, da, tvoj Porsche. Možda čak i kaset deck.
Da, i može da bude drugi apel ako vidite da neko gura kola, pomozite mu. Tako je, osim ako je Porsche. Ček, šta? Ova devojka treba ovo da bre napravi kao nalepnicu i se obogati. E, eto predloga, ako gleda ovo. Sigurno. Mislim da vozi. Jer ima dosta nesigurnih vozača i ja uveć će ih biti. Nadam da ova devojka ne sluša podcast dok vozi, pošto je nesigurna. Da. Pa ja mislim da ljudi to, kao, zasmeje ljudi se toliko. To površno slušaju. Mislim, dosta vozača sam slušao. Ma da, ali profi, da, iskusni vozači, to je okej kad kamionđe slušaju. Ali... Mislim da nas uglavnom ljudi i slušaju u kolima. Dobro. Da. To je neko istraživanje koje si vršio. Ko radio? Pa ne, arhitekte crtaju kolima. Da. Eto ideje. Dok voze. Dok voze, pomozi. I slušaju nas. Jo, dobro. Ej, zdravo. To je bilo da pomognem Viktoru. Da mu namestim ruku. Ne, ja sam sad ojačao, ja sam sad skroz sam okej. Okay. Nisam slomio ništa već 20 godina. Sad je to jaka kost. Da. Tako da, i ruke su mi skoro pa prave. Vidio sam kad radiš klapu ovu, malo nekad. Ne, skoro pa da se ne vidi nikakva posledica. Kad bi se za ljude koji slušaju, Viktor pokazuje svoje savršeno prave ruke. Perfektne ruke. Malo ima, znači ne mogu da uradim ovo. Ne mogu do kraja da... Ne možeš da spustiš avion. Kad radiš to? Ne, srećom pa mi nikad ne treba taj potest. Da si u ekipi ali... konstrakte ne bi mogao da dobro mašaš rukom. Viktor, ne mora vidiš, samo ovako. Da do pola maš. Uradi ovo, slomi rukom. Ali eto, bilo je koristi... Umetnica mora biti zdravo. Bilo koristi od toga sad, sa obe ruke, znam da... Super. Eto, vozim. Da. Skate, dobro. Ja, aj zdravo, bre. Okay. Ćao, ljudi, ovaj, šta da nam pišu? Ne, već smo im rekli. Hoćemo im zadali. Imaju dovoljno. Bukvalno, vi pišite šta vam. Imaju dovoljno domaćih. Šaljite neke utešne poruke Viktoru zbog svih ovih preloma. Možete ima i da podelite s nama neki svoj lom. Da, ako imate neki, ako imate prelom ruke ili noge koje je bizarnije od ovih Viktorovih. Ili kad ste počinjali da vozite nešto kao vaše... Da, dajte neke anegdote, nešto neke zabavno. Neke anegdote, da vidimo i mi malo da se nasmejimo. Da, malo vi nas zabavljate za promenu. Da. Mi smo strogi. To je to. Jesmo, moram. Ajde, vidimo se. Ćao. Ćao. Ćao.